Njegov ljubimac se sakrio. To sam ja, Mo. Ciu, ciu, gde si nestao? I Lu traži svog ljubimca. Hej, to sam ja, Lu. Mjau, mjau. Gde si? Tu si. Bu se igra sa svojim ljubimcem. Da, to sam ja, Bu! Wow, jesi li gladan? Bo uči svog ljubimca da peva. Ja sam Bo, to znaš i ti, sada ćemo pevati. Hej, Puf Puf družino, šta to radite? Igramo se s ljubimcima! Mogu li ja da se igram s vama? Da! Mo, ko je tvoj ljubimac? Da, pogodite, zove se Ciu Ciu, a tako se i oglašava. Ciu, ciu, ciu. Znam, tvoj ljubimac je mačka. Je li tako, Puf Puf družino? Ne! Pomozite mi. Ko je mov ljubimac? Ko kaže ciu ciu? Miš! Naravno! Miš, tako je. To je miš. Moj je ljubimac lepši. O, Lu. A ko je tvoj ljubimac? Pogodite, zove se Mjau, mjau, a tako se i oglašava. Mjau, mjau, mjau. A, to je tvoj ljubimac. Da pogodim. To je pas? Vi baš ništa ne znate. Ja znam ko je njen ljubimac. I ja! Da, i ja znam. Pomozite mi. S kim Lu najviše voli da se igra? Ko je njen ljubimac? Mačka, naravno! Mačka. Tako je, mačka. Ne znam kako sam se opet zbunio. Puf, puf, družino. Mislim da je vreme za pesmicu. Mišić, maca, kuca i ptica na ulici sretoše se. Mišić, maca, kuca i ptica, njima sad sve jasno je. Ciu, mjau, av, cvrk, ciu, mjau, cvrk, u glas svi uzviknuše. Ciu, mjau, av, cvrk, ciu, mjau, cvrk, svi gladni su, razumeše. Sad je sve jasnije, zar ne? Da! Evo, sad ću sigurno pogoditi. Pogodi ko je moj ljubimac. Puf, puf, družino. Hoćete li da mi pomognete? Imam kljun. I krila dva. Ceo dan bih. Pevala. Puf, puf, družino. Je li to ptica pevačica? Da! O, bravo za mene. Pogodio sam. Bravo! Svaka čast. Bu, mogu li da pogodim ko je tvoj ljubimac? Moj vas ljubimac pozdravlja. Kaže av, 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 av svima. Pogodite, pogodite. Puf, puf, družino. Da li je Buov ljubimac mačka? Ne. Nego ko je njegov ljubimac? Pas. Pas. Av, av. Pas kaže av, av. Tako je. Danas sam stvarno zbunjen. Mislim da ću i ja sebi da potražim ljubimca. Zlatna ribica. Čutljivi ljubimac. Puf, puf, družino. Stvarno sam uživao u današnjoj igri. Nije zabavno. Naučio sam kako se oglašavaju vaši ljubimci. Jedan laje, jedan mjauče, jedan cijuče, a jedan baš divno peva. Ali svaki od njih je zaista poseban i predivan. Uskoro se ponovo vidimo, a do tada zdravo!